Je li Jovana? Jel možda skine Peđa sa ovo da Miloš otpeva lepo sa snima? Hvala. Peđa, ajde, skini. Ajde, ajde, snimamo. Idemo svi ljudi. Šta ćemo? Gde mi je jedno i drugo, jedno i drugo, ajde. Evo ti stiglo tada snima. Fiskultur, a ne ovo. Volim kad te vidim u svoj stan. Volim kad te vidim u svom stanu. Volim kad se volimo po danu. Ajde, ajde. Ajmo. Tri, sad. Volim kad te vidim u svom stanu. Volim kad se volimo po danu. Volim kad se pokupim u gradu. Mnogo volim ovu moju malu. Bravo! To je to. E sad drugu. Sljedeća. Volim kad se volimo po danu. Volim kad se pokupim u gradu. Mnogo volim ovu moju malu. Hvala, ne. Bravo! E, drugu. A sad druga. E, kad bi neko mogu da osvetli. Ovo mi je bila... Nema veze. Potar je ulu. Dođi mi, šta ono reče, dođi, ali zaboravi na dobro veče. Tebi se radi seksi fiskultura, prvo na redu je moja tortura. Dođi mi, šta ono reče, dođi, ali zaboravi na dobro veče. Tebi se radi seksi fiskultura, prvo na redu je moja tortura.